Evo za danas jedan originalni recept od pilićeg fileja koji je često i najčešće u upotrebi, ali sasvim drugačijeg ukusa. Ovo su pljeskavice iz Rerne. Vidite šta nam je sve potrebno. Vidjet ćete sve to usput kad budemo pravili, a stavit ću i u komentaru potpuni recept sa svim detaljima. Pola kilograma imam pilećeg filea, to jest 2 komada pilećih grudi. To ću da iseckam na sitnije komadiće i stavit ću u blender, također jednu crvenu papriku, svežu crvenu papriku, koju sam također mogla malo bolje da iseckam, vi iseckajte bolje jer sam morala da vraćam blender, vidjet ćete. 2 kašike senfa, 1 kašičica soli, i stavit ćemo neizbežno 2 čena belog luka. Ovo su 2 čena, samo se jedan je veći pa se raspopacam ga. Ne treba posebno ništa se secka kad se stavlja u blender. Dodaje se 1 jaje. I onda ćemo sve to izblendati da dobijemo jednu kompaktnu masu. Ovo se može raditi i drugačijim blenderom, možemo i štapnim mikserom, ali malo ćemo sitnije staviti meso pa ćemo polako. To sam već radila, imam recept pileći kroketi, možete tamo da vidite kako sam radila. U ovom velikom blenderu ipak je trebalo malo da i ovu papriku isitnim, ali zato ću iz više puta to da uradim. Evo sad dodat ćemo i peršuna. Peršunovog lista, svežeg, najbolje. Vidjeli ste koliko sam dodala jednu šapku. Ponovo ćemo uključiti blender kad ovo malo masu činimo kompaktnom pomoću ovog štapa dodatka ovog blendera. I samlet ćemo još jednom okrenuti jedan krug, bolje rečeno, i da dobijemo kompaktnu masu, totalno spremnu za oblikovanje. Iskrena da budem, prvi put radim sa ovim blenderom ovakve stvari. Prvi put sam mlela meso i povrće zajedno, a sad vidim da je trebalo dodavati jedno po jedno. Ali efekat je isti, dobit ćemo na kraju ono što smo tražili. Kompaktnu masu, piletinu sa divnim sastojcima koje smo dodali i koji će mu dati specijalan ukus. Sada dodajemo nekoliko kašika, ja sam dodala 6, a možete i više da postignete čvrstinu ovih pljeskavica, to jest da mogu lepo da se oblikuju. Ne mora to da bude baš čvrsto toliko, nego čisto onako da se ne lepi previše za ruke. Evo ovako izgleda masa, oblikujem pljeskavice, otprilike srednje veličine, pogledajte sami. Malo se i lepi, ali ne želim da mi budu previše tvrde jer treba da nadođu malo od jajeta u rernju. Vidjet ćete kako su divne na kraju. Stavila sam papir za pečenje, ali nisam ništa podmazivala od ozdo. Samo sam poređala te pljeskavice. Prethodno sam uključila rernu na 200 stepeni i tu ću ove pljeskavice ću peći u rernju. Mnogo su lepog ukusa. Ako vam se dopada ovaj recept, možete me zapratiti, imam sličnih dosta recepata. U odeljku meso su svi oni koji se bave ovim raznim obradama mesa. Oblikovat ćemo ove pljeskavice, poređati u pleh. Ima dosta, kao što vidite, od pola kilograma mesa bit će dovoljno pljeskavica za 4 osobe najmanje. Može i za ručak i za večeru ako bude nekog priloga, salate i tako dalje. Malo ćemo odozgo posuti maslinovim uljem. Peče se 30 minuta, a negdje na sredini pečenja okrenuti treba na drugu stranu. Mnogo su fine i ukusne. Uživajte, prijatno!